Radnički borac 0-0. Po svemu viđenom, podela bodova i najpravedniji ishod utakmice 26. kola Prve Lige Srbije, kojim su mnogo zadovoljni i čačani. Pirotski beli nisu uspeli da pobede direktno konkurentu u borbi za opstanak. Ako žele da ostvare svoj cilj, u narednim utakmicama će morati da budu mnogo srčaniji, drčniji, konkretniji. U utakmici protiv borca sve to je izostalo. Gosti su prvi zapretili, Milošević i Slobodnog udarca u šestom minutu. Na drugoj strani Nemanja Milošević iz Radničkog sam se izborio za poziciju, ali je za malo bio neprecizan. Tri minuta kasnije Šutolića pored gola. U 21. minutu Jeremić pokušava glavom, pogađa gornji deo prečke. U 32. minutu neuspešno offset zanka gostujućeg tima, Tolić šutira, ali je Maslarević sačuvao svoju mrežu. U finišu prvog dela beležimo i dobar centar šut Mančića, Đorđijevski nije dobro zahvatio loptu glavom. U drugom poluvremenu još manje izglednih prilika. U 54. minutu Ratković je udarac zbrani Dokić. Beli su najbliži golu bili u 79. minutu, ali rekovali Sen Petrović šutira preko prečke. Do kraja jalovi napadi radničko gosti opasni. Najpre pokuše Jeremića, potom Dojkić u posljednjem trenutku zaustavlja Ratkovića, da bi u posljednjem minutu Ratkovićev udarac bravurozno jednom rukom zaustavio Dokić ostalo je radnički borac 0-0. Ako žele opstanak, Beli u narednim mečevima morati da igraju mnogo bolje. Tokom vikenda u 27. kolu gostuju u Zemunu i stoimenoj ekipi koja je trenutno na poslednjem mestu Prve lige Srbije.